Prvo sa teorijski, a praktično i kasnije. Kako sa teorijom ide? Pa, fino. Šta je tu važno ovako da se nauči? Pa, važno da se... Pa, kako se stavi prozor na pojem, prozor vrata. Šta za vas znači ova obuka? Jel očekujete možda posao uskoro, s obzirom da upravo za ovaj profil zanimanja ima potrebe? Pa dobro, da, očekujem ove obuke da nađem posao ili tako to. Inače, koje je vaše osnovno zanimanje? Elektromehaničar za mašine i opreme. Je li teška obuka? Nije. Napredno? Nije ni teška obuka i ni posao nije. A i majstori su dobri, znaju dobro da objasne, tako da, što se toga tiče, sve je okej.